U prisustvu roditelja, nastavnika i drugara iz školske klupe juče je održana mala svečanost u Staropazovačkoj beloj zgradi na kojoj su predstavljeni najbolji učenici osnovne škole Boško Palkovljević Pinki koji završavaju osmogodišnje školovanje. U odlazećoj generaciji ima 13 Vukovaca. Jedna od njih je i Irina Jovanović koja se najviše isticala iz srpskog jezika i planira da školovanje nastavi u Staropazovačkoj gimnaziji. Uvek je potrebno uložiti puno truda i rada da bi postigli neki uspeh i mislim da se uglavnom svaki trud i rad isplati. Tako da, da, potrebno je bilo dosta vežbanja, učenja. Priznanja su uručena i sportistkinji i sportisti generacije. Bilo je oko 5 favorita ko će biti sportista generacija, na kraj sam ja. Kojim sportom se baviš? Košarkom. Koliko dugo treniraš? Oko 8 godina. Gde treniraš? U Beogradu, u Partizanu, trenutno. Kojim sportom se baviš? Bavim se karatom već 9 godina u karate klubu Front u Staroj Pazovi. Planiram da upišem tehničku školu u Staroj Pazovi za CNC mašine. Lana Bačvanski iz 8.2 je đak generacije. Treba dosta stvari da se postigne da bi mogao da dobiješ. Mislim kao da bi mogao uopšte da budeš đak generacije. Upisat ću gimnaziju zato što ne mogu i dalje se odlučim između kao prirodnih predmeta i društvenih. Generacija rođena 2006. godine posebna je po mnogo čemu. Ja sam veoma zadovoljna i to ću upravo i učiniti, pohvalit ću ih. Vjerojatno će oni misliti da to radimo sa svakom generacijom, ali zaista su oni onako radili u nekim otežanim uslovima i pokazali su se zaista da su odlični i da su negde možda već i prerano odrasli. Osnovna škola Pinki ispratila je 99 osmaka, a u novu školsku godinu 2021. 2022. upisala 107 đaka prvaka.